naš je domaći purpurčići. S vremena nale, vreme zalaju. Ali dobro, to je do amortizera. A ceo put smo pričali kako setnu budale i kako nisu normalni. Voze preko 100 na sat ove pute. Pa pogledaj, ovdje nema mjesta dva šlepera da se mogu ići. Zašto ovog šlepa više? Nemalo da zamijenimo raspored. Kad smo podstakli da počne da jurca, jer smo ga obišli jednom, dva puta, on je htio dokaže da se ne da. Sad kolega služi kao mamac za rad. Samo ne znam šta je za kolegom Mercedesu. Što zaostaje mu zadnje? Puši. Puši. Važno je da se ne pije. Važno je da ne pije dok se koje. Nego kad stane. Približava se i treći kolega, tako da možete da nastavite da pratite prenos uživo. Stanje ona morače. Svanulo je upravo, ako ne vidite, sad je pola šest, odnosno 26. A meni sad, koji je odkucava ove, kaže da u kontinuitetu vozimo već 6,5 sati. Gdje ovdje mi nismo pravili pauze ni jednu. Pa baš da bi briga, kad si se naspavala, ko kuće da si spavala. Pa što ne kažeš? Znam ti ja tražila da idemo na dozu. Tu je kolega sa Mercedesom. Možete joj prikačati malo kolegu od pozadu. Thank you.
slažeš? Da. Snimi lijepe predele. Vidje kakva je obrasla u kamen. Ovo samo ovdje rađe. Šta radio koro majke ti? Poslednja dva sata od kad smo uzeli da se provozimo malo na ovom putovanju, meni se ide u WC. Mislim, ide mi se i napolje, patilo i kako hoćeš da ga nazovem, ali shvatiš pointu. Da. Sve se vidi. Tu je i kolega sa rednim brojem 3, odmah iz nas. Na repu je nezgodna situacija. I za malo je to bilo. To što je. Znaš kako se kaže na nas, stara srpska poslovica? To što malo fali, to devojci sreću pari. Ajde kolega, šta je? Zar treba povući nogu? Nemoj. A nije fair, sve vreme vozanje dvojice ispred. Ni jednom nisam štitio od rada. Stvarno uhvatio radost, treba stanemo pod delima, znači on je... Dignu helikopter, brate, da ovo... Osjećam da je tu sad jedno 20 ljudi prijavilo. Ali dobro, usred smo turističke sezone. Pa moraju ljudi nečim da se zabavljaju. Je li tako? Derek, kolega. Šta se desilo? Kolega, nema toliko dobar auto, odnosno toliko jak auto, koliko je umešan vozač, moram da priznam. Iako ima jednu vrlo zajebanu situaciju. Ovaj Utić, njegov ima jedva 100 konja. Prilično izvlači maksimum iz njega.
kabine i hvata za let. E, vidiš, zato ti roditelji govori da vodiš kako vodiš računa, kako voziš. Ne znaš koje su to budale za kubine. Ne znaš šta oni to rade u Zoru u Crnoj Gori. Se prijaviš ti da si ti vozio. Pa šta ja kažem, brate, razumijem te. Ne. Mogu se izdogovoreni. Pa zavisi kakve su tarife sad u sred sezone. Mi smo prošlog mjeseca godom i prvo jeftino prolazimo. Ma majke mi, baš smo jeftino. Prošlo. Ovaj ludak još nije stao. Ne padam na pamet, ma šta je on krenuo tek sad iz Prijepolja? Jel vozite od granice? Da. Pa ne pada njemu na pamet da on stao na kafu. On gleda da ga sabije do dola. Pa vidi. Da smo ostali u onom tempu kod Mojkovca bi sad bili.